godine Pribački klub Sveti Sava organizuje besplatnu školu primanja. Tako, kao što vidite, ima puno dece, oko 50 polaznika imamo, ali svakim danom se povećavaju 5 do 10 polaznika, tako da uglavnom oko 100 polaznika prođe našu školu plivanja. Termini su od ponedjeljka do petka, od 11 do 1 čas. Kao što vidite, toplo je, lepo je, čisto je i vidite koliko su djeca nasmijena, uživaju u vodi i ovom zimskom raspustu. Šta je ono što oni nauče tokom ovih nekoliko dana? Da li može neko ko nije plivač da postane plivač za ove dve nedelje? Kako ne, kako ne. Evo vidite, tu su mi treneri, imam plan i program koji je baš namenjen za ovu decu. Krećemo sa raznim vežbicama i ja se nadam do 22. da će većina polaznika naučiti da plivaju to dobro. I nadam se da ćemo da nastave u našem klubu koji posle raspusta funkcioniše svako veče na zatvorenom bazenu. Kakva je praksa u odnosu na prethodne godine? Koliko polaznika nastavi da se bavi plivanjem i posle ovoga? Pa to je nekad različito, ali otprilike od 30 do 50% ostalo u klubu. Pošto vidite kakvi su nam uslovi, prelepi su uslovi. Tako da su i roditelji i deca vrlo zadovoljni sa našim klubom i sa našim uslovima na zatvorenom bazenu. Koliko vas radi sa dečicom? Mi smo tri trenera. Milan Tošić, Marko Jerković i Čira. Tu smo tri i naravno, kako se povećavaju grupe, mi aktiviramo još trenera i još dece i tako sve u klub ide. Ovo traje do kraja Božićne škole? Tako je, do 22. januara traje. Tako da posle nastavljamo sa klubskim treninzima, isto imamo puno klubske dece, očekujem i ova deca se priključe našem klubu, tako da je to baš lepo i fino.